Do sada je kroz taj program kupljena 1631 kuća i to u 119 lokalnih samouprava. Pripremamo program. Ja očekujem da ovog meseca do konca januara se pojavimo pred vladom Srbije. A to znači da bi u februaru već mogli da nastavimo sa radom. Zašto? Konkurs je istekao 1. novembra, ali su nam umeđu vremenu stizali još neki zahtevi. Evo sad ja tim ljudima saopštavam. Neka sačekaju ono što su već pripremili, mogu iznova da obnove i već u februaru mesecu imaće šansu da konkurišu. Shodno potrebama, očekivanja su da će sredstva za te namene biti dodatno uvećavana. Biće sredstava onoliko koliko bude zahteva. To znači početna inicijalna sredstva su tu. Imamo izdvojeno u budžetu, a onda kad to budemo potrošili u okviru rebalansa ili nekog drugog izdvajanja, očekujem da ćemo uvek adekvatno biti ispraćeni. Uz postojeće programe za ovu godinu, ministar Krkobabić, pored ostalog, najavljuje i program podsticanja privrednih aktivnosti u selima.